Dragi moji, dobar dan. Evo jednog neobičnog recepta koji sam sada isprobala, snimila za vas i nadam se da će vam se dopasti. Meni i mojim ukućanima se jako dopada. U pitanju je kombinacija gibanice i carske pite. Zvuči neobično, ukus je odličan. Pa evo krećemo odmah sa pripremom, a pre toga da vidite kako izgleda presek, pa da odmah znate da li da pratite dalje, da li da već računate da napravite ovo za naredni obrok ili ne. Ja predlažem da svakako napravite. Ovde imam dve šolje brašna u koje sam dodala malo više od pola kašike soli, zatim jednu kašičicu praška za pecivo. Imam pripremljena jaja, ulje. Ulja sam dodala pola šolje. 600 ml jogurta. Biće mi potrebna 3 jaja, 4-5 krastavčića. 250 g šunke, ali možete da koristite pečenicu, pileća prsa, šta god vi želite i volite, naravno. Ovde se nalaze 4 kašike kečapa i još 200 g kačkavalja. I dodat ću još i biber u to. Znači sada dodajem sastojke, sve dobro mešam. Prvo tečne i suve sastojke, a zatim ove seckane. Naravno, bit će nam potrebno i pola kilograma kora, to je jedno pakovanje. Pokazat ću vam i kako ja pravim inače gibanicu, da mi ne bi bilo onako na nekim mestima suvo, na nekim previše natopljeno, vidjet ćete. Mada sam, čini mi se, to i pokazala u nekom od davnih videa, ali eto, ako niste to pratili, mislim da će vam biti interesantno. Sada sam dodala, znači, kečap, kačkavalj, onda dodajem šunku, kisele krastavčiće i dodat ću malo bibera. Sve ćemo dobro sjediniti. Promešati lepo. Rerna je zagrejana na 180 stepeni i peći ćemo oko 40 minuta. Ovo je neka srednja đuvečara, možete veću ili manju koristiti, sasvim je svejedno, nemojte se opterećivati veličinom pleha. Ja sam je namazala margarinom, a vi možete koristiti papir za pečenje ili, na primjer, ukoliko želite, maslac. Stavila sam malo ulja na ovu jednu koru, sad ću staviti još jednu. Ove krajeve ostavljam sa strane. I sada ću staviti jednu preklopljenu koru u sredinu. Sada ću od svake kore napraviti jednu ružu, a zatim tu ružu umakati u ovu smesu. Vidite kako to pravim. Samo uštinete na sredini koru i vrtite u krug. I tako ćete dobiti ružu koju sa svih strana umočite u ovu smesu i ređate u pleh. Na taj način ova jedna ruža, svaka ruža jednako primi količinu testa, a sve što nam bude preostalo ćemo staviti preko. Znači stavite koru u ruku, uštinete i vrtite u krug. Vrlo je jednostavno, tako možete i običnu gibanicu da pravite, bude puno rastresitije, lepše i nema onih suvih delova. Postupak ponavljamo dok ne potrošimo skoro sve kore, ostavit ćemo nešto kore i za vrh.
U ovu i ovakve pite uvek možete da stavljate šta imate u frižider od sastojaka i eto vam svaki put drugačiji obrok. Mislim da će vam biti interesantnije da tako pravite, ali verovatno već i same domaćice koje to spremaju znaju da uvek mogu nešto da zamene od sastojaka kako biste dobili potpuno novo jelo. Ređemo ove ružice jednu do druge. Ostaće nam, kao što sam rekla, smese i to ćemo sipati preko, a zatim ostatak kora. Neko voli u carsku pitu onu klasičnu da stavi i crvene paprike i sušije. Zapravo one idu u tu pitu po originalnom receptu. Međutim, moji ukućani to ne vole i onda ja to ne koristim. Nemam u kući, pa nisam stavila ni u ovu pitu. Tako da, ukoliko to vi imate i volite i koristite, slobodno možete i njih staviti. Biće još ukusnije. Malo ulja preko. I sada ću ovu posljednju koru staviti ovako sa strane, ove ivice, ušuškati, preliti još malo sa uljem i staviti u zagrejanu rernu na 180 stepeni, oko 40 minuta je potrebno peći. Ovako izgleda kada je pita gotova, međutim, ukućani su bili nestrpljivi da večeraju, pa sam ja odmah iz rerne sekla i služila, što vrlo često radim, a nije preporučljivo. Naravno, vi verovatno nemate tih problema kao i ja i verovatno da vi i vaši ukućani možete da sačekate da se ova pita prohladi. Verovatno će biti lakše i da se iseče i da se služi. Ovde sam se dvoumila da li da im sečem manje ili veće parčiće, ali eto, odlučila sam se ipak za ove veće. Nije lako seći kada je vrelo, nemate zašto da uhvatite. Ukus je odličan, odmah sam degustirala. I evo ređam na pleh. Sad ćete vidjeti kako izgleda presek. Vidite, zaista lepo izgleda. Ukusna je. Pa eto, probajte i javite mi vaše utiske. Želim vam lep ostatak dana, hvala vam što me pratite, ljubi vas vaša Milica Mihajlović. Prijatno!